Mirka, evo imala si priliku da vidiš čarape koje je lansirala Lepa Brena. Koliko ti često nosiš čarape generalno? I evo moraš da otkriješ da li ti Vujadin nekada kupio dobar komad čarap. Što se tiče čarapa, nekako ja imam onako odnos da ih i volim i da ih ne volim. Jer nekad umeju baš da budu nezgodne, da žuljaju, da stežu, da smo u neizvesnosti da će pući ili neće pući. Tako da kad dođe hladnije vreme, ne opredeljujem se za to zbog tih nekih razloga baš da nosim nešto kratko, jer bi tu trebala čarapa, mogu da budu svi ovi problemi. Onda sam više onako nečem dugačkom i da kažem zatvorenom sa nogavicama, ali kad dođe leto i tako neki lepši dani, onda volim da to bude neka haljina, neka suknja. Ali evo sad sam stvarno svašta nešto lepo i zanimljivo i novo saznala i otkrila o čarapama, šta može da bude bolja strana čarape, šta je prednost čarapa koja je lansirala Lepa Brena, tako da ću sad dati šansu suknjama i u zimskom periodu. A reci mi, da li je Vujadi nekada istupio i rekao, evo, Mirka, našao sam savršene čarape za tebe i da li je to možda komad garderobe koju on voli i koliko muškarci generalno, evo, iz tvog iskustva vole da vide na ženi lepu čarapu? Pa u principu većina žena nosi one čarape koje se ni ne vide, tako da ja mislim da muškarci onda ni ne znaju da žene imaju te čarape. Ja od Vujadina nisam dobila za poklon nikad čarapu. Prvo što mislim da ne bi bio siguran baš ni koji broj nosim, ni koja boja je meni zadovoljavajuća, ali mi žene umemo malo da zanovetamo u tim bojama, da li je boja noge, da li se sjaji, da li se ne sjaji. Tako da bolje neke druge stvari da budu na njemu, da mi budu kao poklona, ja ću da biram čarape. Dobro, a koliko on zna da potrefi poklon kad kupuje? Pa mi smo jako dugo zajedno i odrasli smo zajedno i sazrevali zajedno i sazrevamo još uvek zajedno. Tako da u principu on jako dobro mene poznaje. Nekada naravno mi kaže nemam ideju, daj mi predlog, pa se iznenadi. Pa ja onda gledam da dam 2-3 predloga. A tebi nije teško da odglumiš? A ja dam 2-3 predloga da bih se iznenadila, jer stvarno volim da otvaram poklone sa nekim iznenađenjem, a ne već unapred da znam, a nekada naravno osluškuješ šta kažem pa onda to kupi. E, konačno su u Beogradu. Jesi zadovoljna? Pa ja sam zadovoljna kada smo mi tamo negde gde se svi dobro osjećamo. Ako smo u nekom inostranstvu, zato što je Vujadin tamo zbog svoje profesije i on je zadovoljan u tom klubu, ja sam zadovoljna što tu živimo, gde god to bili. Stvarno smo mi mnogo selidbi imali i razne zemlje smo imali. Neke su bile onako i vrlo atraktivne, neke i manje atraktivne, ali ako je on tu bio srećan i zadovoljan, i ja sam bila srećan i zadovoljna. Ako sam u Beogradu duži vremenski period zbog svog posla, naravno da sam onda zadovoljna jer radim, stvaram, doprinosim. Tako da u principu meni je najbitnije da kad smo mi dobro i zadovoljni i da smo zajedno, ako još je to moguće, onda nema problema gde god da smo. Samo što naravno Beograd je naš grad gde smo i rođeni, prijatelji, porodica, tu onda malo i u slobodnom vremenu možemo i tim stvarima da se posvetimo. Koliko imaš slobodnog vremena i da li planiraš sada nešto više od svoje karijeri, zato što sad imaš više vremena, a i u Beogradu? Pa više vremena... Da kažem da se posvetiš karijeri. Više vremena mogu, sam i ja mislila da ću imati kad sam u Beogradu, ali tu je i četvrto dete koje je još uvek beba, ona sad puni godinu dana, tako da sa ovo troje već imamo neke dogovore, navike, već su odgovorni, samostalni, tako da i mogu neke stvari sami da odrade i nije problem, ali s bebom neko mora da je 24/7, pogotovo što je sada u onom periodu kada prohodava, hvata sve, puzi, vrlo je opasna po sebe jer nije svesna mnogih stvari. Tako da što se toga tiče nemam vremena jer moram da tražim onda zamenu za mene ako ja hoću da radim. Ali jako sam srećna i zadovoljna jer sam dobila poziv da radim jednu novu seriju koju snimam. Tako da sam ponovo u onom ton ide kamera, ide akcija stop kupljeno što mi je negde falilo. Radim jednu emisiju za RTS, Svadba iz moga kraja, imam svoje predstave. Tako da posao dosta ima, ali kod nas je u poslu ili te svi zovu za sve ili te ne zove niko ni za šta. Tako da naći negde zlatnu sredinu je možda i najteže. Samo za kraj ću se vratiti malo na iznenađenje. Nedavno je Vujadin tebi priredio, čini mi se, jedno prelepo iznenađenje i istetovirao je tvoj lik. Da li si znala, kako si reagovala i kako si saznala? Pa ja sam neko ko nema ni jednu tetovažu, tako da nekako nisam nikada razmišljala šta bih ja isetovirala i šta bi volila da neko za mene isetovira, jer nekako ne razmišljam u tom smeru. A tetovaže su toliko prisutne u današnje vrijeme, gde god izađete na ulicu, svi su isetovirani, tako da nekako i kad neko uradi tetovažu više ni ne primećujem, jer to nas baš dosta okružuje.
on, njemu ovo nije prva tetovaža, on ima već par tetovaži, tako da ja sam uvek govorila tvoje telo, ti odlučuješ da će se tetovirati ili ne, ti tetoviraš šta je tebi bitno i šta je tebi značajno jer je to na tvom telu i ti ćeš to celog života nositi. Tako da kada mi je to rekao, mislila sam da se šali, jer on vrlo često voli na moj račun da se šali, mislila sam da se šali i onda kada mi je pokazao da je to stvarno tako, iznenadila sam se naravno. Naravno da mi je drago s neke strane što je eto, želeo takav znak ljubavi da mi pokaže i što se negde potrudio da mi se i slika koju se to virao dopadne. E, to je najvažnije. Hvala ti Mirka, ali družit ćemo se mi u narodnom periodu. Hvala.